Kaže ću srce nešto iskrenije. Počekaj, pričamo iz New Jersey-a. Tvoja, ovo nam je šofer Miki Lauda. Paja je. Paja, paja. Evo ga Jare. Ovo je Zoran Vidović, Milan Vlačić, nemam pojma ko je ovaj. Anyway, ovo je ekipa koja ide u crkvu. Kiša pada na Florini. Užas, tornado, Katarina, Arnesto, kurac, palac. Završi kad sam počeo. Ali inače, počne ona mi neka debela u autu, još jedan debeli u drugom autu. Inače na Floridi ima fini cura, ima svega i svačega. Ima mršavi ljudi, nisu svi debeli koji su kod nas u New Hampshire. Ovo plivaju pa zato, pa plivaju ovo pa zato. Evo ga ovaj snima, ja njega, on mene. Nema. Prošlo sad onaj oblak. Ovo nam je Pontiac, ovo je most preko mora koji je dugačak 5 milja. Povezuje je crkvu Svetog Đorđa sa Tampom. Evo ga, more. A? Svetog Đorđa naš otru poveze. Ovo je naš Pontiac. Klapac, svozi da vidimo. To 80, 90, 100. Poštovani gledalci, to bi bilo sve od sada danas. Dobro, tako ja čujem, nešto bolje ne volim.